Umesto kupovine tobogana, kućica i igračaka za dvorište, u vrtiću Lane napravili su interesantne postavke od onog što se već nalazilo na tom prostoru i dostupnih materijala i predmeta koji više nisu u upotrebi. Tako je stvoreno podsticajno okruženje za istraživanje i kreativnu igru mališana. Ovaj proces uređenja dvorišta imao je za cilj kako urediti dvorište, podeliti po prostornim celinama, gde deca mogu da istražuju, da budu kreativne, da stvaraju, da se druže i da razvijaju svoje potencijale. Tako da praktično u dvorištu imamo različite prostorne celine, počevo senzorne celine, kinestetičke celine, celine za pokret i motoriku, skrivalice poput ove ovde i praktično deca, naročito sada u ovoj epidemiološkoj situaciji, pošto je dvorište veliko, imamo i tu mogućnost da se deca podele. Ranije su se okupljali negde u centru dvorišta svi zajedno. U ovom vrtiću danas je organizovana prigodna svečanost na kojoj su uručene zahvalnice onima koji su učestvovali u uređenju dvorišta. Uglavnom su pomagali roditelji i imali smo predstavnike lokalne zajednice, predstavnike različitih preduzeća. Svi su bili raspoloženi da pomognu i da zaista su razumeli potrebe dece i želeli su da i oni učestvuju u stvaranju jednog ambijenta koji će biti inspirativan i provokativan za decu, gde će se deca osjećati bezbedno, sigurno, ali ne samo bezbedno i sigurno, već i srećno i zadovoljno. Prema rečima vršioca dužnosti direktora predškolske ustanove Čikajova Zmaj Olivere Vukovojac, na sličan način bit će uređena dvorišta i ostalih vrtića. Zahvalnost za novi prostor koji su dobili, mališani su izrazili u svom maniru. Uputili su važne poruke. Mi znamo kako se voli, a najviše kako se sanja. Neću svet crno-beli.